Stolnoteniseri teniseri Banata su sinoć u Madisonu odradili poslednji trening pre drugo kolo kvalifikacija za Ligu šampiona, koji ih očekuje sutra i preko sutra u Malmeu. Protivnici su mnogo teži nego u prvom kolu koje je održano u Zrenjaninu, ali u timu Banata postoji optimizam pred duele sa najboljim timovima Španije, Austrije i Švedske. Učešće u ovom takmičenju za klub predstavlja veliki uspeh, jer tu je prilika da se naši igrači dokažu i da vide gde se nalaze što se tiče evropskog stolnog tenisa. Ekipe ne poznajemo, samim tim ne znamo šta nas očekuje. Domaćini su Šveđani, koliko znamo, to je najbolja ekipa od ostalih igrača iz Srbije, starijih. Čuli smo da su dosta dobri i da sa ekipom iz Austrije i Španije možemo solidno da odigramo. Sigurno će biti najmlađi igrač uz Borisa Mihajlovića, našeg četvrtog igrača. Po mom mišljenju, to je za mene jedno veliko iskustvo, novo iskustvo u mojoj karijeri. Prvi put ću igrati na tako jakom takmičenju sa tako jakim seniorskim igračima. Šansa da napravim neki bolji rezultat, da postanem zapaženiji igrač na evropskoj sceni i da naučim sigurno nešto novo od boljih i iskusnih igrača od sebe. Pa prvo moram da naglasim da je veoma dobro što igramo jedno tako jako takmičenje. Nosioc grupe je ekipa Švedske, koja je stvarno veoma neugodna, ima dva Kineza i dva reprezentativca Švedske, što dovoljno govori o samom kvalitetu ekipe. Nažalost, ovaj put samo jedna ekipa prolazi iz grupe i to mnogo težava samu situaciju. Uz ekipu Španije, ekipu Austrije, nema lakog protivnika, moram da kažem. Ovo će biti jedno veliko iskustvo za moju ekipu. Nezahvalno je bilo šta da prognoziram. Ono što mogu da obećam da ćemo dati sve od sebe, da su igrači u dobroj formi, da su spremni, što je isto najvažnije. Tako da ćemo vidjeti kako će ishod biti. Stolnoteniseri Banata u subotu od 14 časova igraju protiv predstavnika Španije, od 19 časova protiv Austrije. U nedelju pre podne poslednji meč će imati protiv Šveđana, a samo najbolji tim će steći pravo prolaska u naredno kolo.